Lepo se potrfilo da baš na dan šale 1. aprila možemo da vam preporučimo nešto smešno. Konačno, komedija. Ajde više kriminala i krimosa, dovde nam je. Narod traži daj smešno i evo ti narode smešno. Munje, opet. Dakle mu pesma. Kad je jedina kaseta koju imamo kod tebe. Jesi prodao sample? Jeste, prodao sam za kilo dolara i živim u džakuziju, jebate. Dali smo 350 maraka Sisi da nam napravi pesmu. I sad da zajmo opet. Ko to nešto govori o tebi? Ili idete na 30 godina mature u Beč? Idem kod Gojka na maturu. Za muzičare gratis. Sad. Konačno onaj koga celo vreme čekamo! Gojka. Sa Epsilon. Jesmo mlade! Gojko. A to što si nam ukrao kasetu? Ja, tako da ne ste maturant! Gujko! E, molim te, nemoj da me prekidaš, pričaj nešto s drugarima. Namažeš kisić lipsić i mnogo ti bude lepo, e. Bio je osto sisao. Pa sa mnom si zaljubio za trafike. Bum. Vaš drug misli na vas. Od vas da. Ja sam master basa i besa. Gori me! E, čuti, neću opet! Opet. Da jebač. Dame i gospodo, naš gost večeras, polovina legendarnog tandema Mare i Pop, znači samo Pop, Sergej Trifunović! Dobar dan. Ćao, dragi, čao. Velike, ogromne čestitke na filmu Munje, opet. Bili smo na premijeri, smejali smo se glasno, posjećali se sa nostalgijom prvog dela, oduševili novim glumcima, izašli nasmejani, srećni iz sale, otišli kući da prekopamo neke stare kutije i nađemo onu kasetu. Znam koliko si mi pričao o filmu samom, o snimanju. Kakve su ti utisci zadnjim proizvodom, finalnim? Pa znaš šta, ja od početka govorim, od kad sam pročitao scenariju, da je taj scenariju bolji od prvog dela. Naravno, to poređenje je neminovno i prosto u toj cijeloj priči to je mnogo bolje napisano, mnogo su bolje, mislim, sve nekako bolje. Mnogo je, čini mi se, i dublje i meni je ovaj film lično u mnogo videova bolji od prethodnog. Dobro. I čak i duhovitiji, i brži, i zanimljiviji, i tužniji. Znači, ima ona jedna scena, nećemo da spojlujemo, koja mi je stvarno krenula mi je suza i na snimanju, krenula mi je suza i sad kad sam vidio u bioskopu. Tako da, ja sam, što bi rekao ja, znaš kad pitaju popa, ljubio se s Milom Silom i ja sam prezadovoljan. Opet, spojluje, ej, čekaj, pa nemoš to da kažeš. Pa da si ljubio. A, to u filmu, bre. Pa znam, ali opet je spoiler. Ništa zaboravim. A, dobro. Ja, ne, nisi mi razumeo. Ja sam se ljubio jednom u životu sa nekom devojčicom koja je bila toliko mila da je to bilo silno. I bilo je neočekivana sila. Bilo je neočekivana sila. U najavi rekoh konačno komedija. Za narod koji o sebi voli da misli da je duhovit, da je u najtežim danima imao taj ironični odmak od te goba koje su nas uživale, zapanjujuće je da je komedija maltene zaboravljeni žanr u srpskom filmu. Ili su kriminalci, osim u politici, pobedili i na filmu? To je fascinantno koliko mi, upravo to što si rekao, dakle, mi tako tripujemo da smo užasno nešto uhoviti, a nemamo komedije. I uopšte nemamo komedije, iako su nam slabe komedije. Tako da je povratak Munja, ja se nadam da neki način možda i povratak tog daha neke komedije, jer stvarno želimo da gledamo nešto smešno. Zaista nam treba sad u ovim trenucima, pogotovo kad se svet definitivno raspada, po ko zna koji put, mislim da nam zaista treba nešto da nas onako digne, elevejto i nasmeje, to je bitno. Stara ekipa na okupu, opet Dream Team, naravno Srđan Anđelić, Raša Andrić, trener i režija, legendarni Dule Joksimović, direktor fotografije, poseban pozdrav i ono najvažnije, ti i Boris Milivojević, opet kao Mare i Pop. Da li ste vi glumci, kao mi gledaoci vas, imali taj nostalgični moment nakon 23 godina, kad ste ušli u likove i kostime? Pa znaš kako, kad smo ušli u likove i kostime, da, ali ja sam pre toga nosio scenariju Munje 2 meseca i plašio se da uopšte počnem da ga čitam.
Anđelić me zvao i rekao, e, vidi ovo nešto, napisao sam Munja, ja rekao, nema, molim te to da radiš, čuče, rekao, to je normalno, kako je Munja... Pa nemoj da kvariš. Nemoj da kvariš, i svi su to rekli. I onda mi je Raša, rekao, ne, kaže, pročiti. I onda sam ja vukao taj scenario i bukvalo sam ga držao na stolu, ali bukvalo dva meseca i plašio se da početno ga čitam. I onda negdje na nekom aerodromu imam mesta i on kao okrenem i već na desetoj stranici zovem Anđelića i kažem, ovo je ludilo. Ovo je bolje od prvog dana. Tako da, kad smo ušli, znaš, nekako, ali zaista taj moment, to što si mi sad pitao, zapravo, došao je moment, tek kad smo došli, jer mi sve radimo, spremamo se, i onda dolazimo na set i onda oblačimo te kostime i onda ja stanem u boki i ja i kažemo, čoče, mi snimamo Munje. Ovo su stvarno Munje. Ovo su stvarno Munje. Znači, to da se puklo tek prvog dana na setu, kao, jebote, mi stvarno snimamo Munje. Ono što moram da kažem je, znači, ti, kao što smo, recimo, u prvom filmu imali taj battle između rock'n'rolla i nove muzike, ovdje imamo taj battle između tog old school-a i ovog novog, ja to zovem autotune, mada je to samo jedna tehnička stavka. I ti klinci koji su sad klinci, naravno, to su neki novi mladi ljudi. Sinoć Milica Vujević i ja gledamo baš njih na televiziji, Ivanu Zečević i Stojšo i Marka i raspravljamo kako su i lepo vaspitani, kako su kulturni, kako su jako duhoviti, kako su neka fantastična deca, potpuno, ma neverovatno su. Ima nade. Ne da ima nade, nego su neki, daš, i Vlada Kovačević i Miona i cela ekipa koja igrala, toliko su nas podigli. Toliko su nama dali energije i toliko smo ih voljeli na snimanju. To je stvarno bilo fantastično. To je divno, ali ajmo o toj mladosti i spoju mladosti iskustva nešto kasnije. Ima razloga zašto kasnije. A sada u jednom intervjua ovih dana, pre dva, tri dana, prognozirao si i broj gledalaca ovog filma. Pa evo da pogledamo šta si rekao tačno. Ja sam se kladio, dakle, pre početka prikazivanja ovog filma u bioskopu, da će taj film potoći sve rekorde. I za jedno mjesec dana očekujem prve rezultate novčane, dakle, svoje opklade. I dalje sam spreman da se kladim, pošto još i dalje neki tvrde da nećemo uspjeti da prevaziđemo taj famozni rekord od 700.000 gledalaca. Ja tvrdim odgovorno da ćemo. Ali ostaješ pri onome što si rekao pre neki dan? Pre 22 godine kad sam ovo izgovorio, pa ne bi imao mnogo šta da dodam. Dakle, u tom trenutku je Bjelogalić bio na kontrolnoj projekciji i rekao je, pošto je bio vlasnik najgledanijeg filma Lepa sela. Lepa sela, dobro. Dobro, ovo je slatko, to će bude do 100 ljuda. Ja rekao, molim, hoćeš, rekao, kladimo u Soma Maraka odmah da idemo na 300. E, sad 300. I kad izašu 300.000 gledalac, ja zovem Bjelogalić i rekao, hoćeš da mi platiš Soma ili hoćeš da dignemo još 300. E, sad 600. I tu smo pukli jer su Munje stale na 560.000. Dobro. Međutim, ja prognoziram da će ovo ići puta dva. Idemo. Pa idemo. Mnogi od nas koji smo bili mladi u vreme prvih Munja, sa ljubomorom smo posmatrali današnje mlade, pomenute mlade, malo pre u ovom filmu, i zavideli im na svežini, glatkoj koži, odsustvu bora, odsustvu sedih. I zašto i to ne reći jednoj, da kažem, gipkosti i bum. Bum. Brate, Gojko sisava mukro kasetu, ladno. Znam. Dame i gospodo, popularna Mila Sila, odnosno neverovatna Miona Marković! Dobro nam došla, čao. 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 Nisam ti video od malo čas. Da. I nisam najavio Mile! Mile! Miona, pre svega, kakva su ti sećanja na prvi deo filma Munje, koje si gledala kada si imala 5-6 godina? 5, da. Pa ne znam, nisam tad gledala. Imaš li ti taj odnos prema Munjama kasnije? Okej, kasnije si gledala posle 10-15 godina. Taj kultni odnos koji imamo mi, recimo. Imali su svi moji drugari iz srednje škole. Ja sam odbijala tad da gledam, onda sam gledala pred akademiju i gledala sam pred snimanje. Si morala? Morala sam i shvatila sam da svi ti ljudi što su me muvali s tim forama, to su bile fore iz filmu. Ali nisi znala uopšte odakle je to i zašto izgovaraju te reči. Nije valjda bilo ko te prati kuće. Da, bilo je to. I od svih riba baš si našao moj. Jezus, baš si našao moj. Ja, baš. Koliko si uticao zapravo na... Nisam ni svestan. Da. Kako si se, Miona, pripremala za ulogu Mile Sile? Da li si imala neki uzor u stvarnim estradnim ličnostima ili je to kombinacija nekih
pevačica. Ja lično nisam fan tog nekog fazona, ali na Milin Silin koncert bih rado otišao. Pa ja bih... Šalim se. Pa ne, gledala sam, imala sam strani uzor Rozaliju. To je jedna mlada, vrlo mlada. Jel se vidjeti našu Rozaliju? Nikad čuo. Nikad čuo, dobro. Rozalija, to je Anđelić mi je tražio da nju ispratim. Ona je ludilo. I, na primjer, styling je dosta sličan. Nije samo malo trash varijanta. A što se tiče naših... Naš styling je trash. A naših gledala sam, obožavala sam Milicu Pavlović da gledam. To je spektakular. Teodoru Džaherović. Da. Čak i ja znam. Sve sam ih gledala, ali Milica i Teodora su mi bile... I Zoe, i Sarajevo, sve, i nešto, neka kombinacija je se desila. Ja ne znam mnogo opusu Milice Pavlović, ali mogu da kažem da sam išao u osnovnu školu Milica Pavlović. Ože, Milica Pavlović. Jeste, na Vračaru. I evo nam sada, dragi gledalci, i u ovom kadru, sa ovo dvoje divnih glumaca, u nečemu što je važan deo ovog filma, a to je sukob, ili možda previše spoj starog, zrelog. Tako je. Zrelog i novog. I mladog, dakle, munja starih i munja opet, drum and bassa protiv autotuna, Rizlu imaš protiv koliko si jak. Kako ste se ti i ti pronašli u tom sukobu ili spoju? Vama je malo i bio spoj, ali da ne spojlujem. Ne da spojlujem. Ko piše ova pitanja? A da, da. A da, ja. Jao, Bože. Dakle, idemo to. Novo, staro. Da pođemo od starog. Ajde od starog, da. Ajde od... Pa šta da vam kažem? Pripremao sam se 96 godina za taj trenutak. Ne čujem ništa. Pa, što je bilo pitanje? Pitanje je bilo o spoju i muzike nove. Znaš šta, to je zapravo ono što je jedna od tema ovog filma. Zapravo ono što je suštinski glavna tema ovog filma. Opet to, versus something, versus something. Bilo je fascinantno jer smo imali prave ljude tu. Dakle, Cobi je radio njenu pesmu, koji je master za te stvari inače. Vjerojatno čovjek koji tamo je radi. Ja sam insistirao da ono naše old school rade proti BG. I onda smo zaista imali nešto versus nešto. Zaista smo imali dve škole suprotstavljene i ja mislim da to rezultiralo apsolutno fantastično. Miona, kakav je tvoj utisak saradnje sa nešto starijim kolegama? Pa dobro. Nešto. Ne, pa iskreno, ovaj čovek je mlađi od nas svih. Dobro, jeste. Hvala ti. To si čak i ti rekao u prošloj emisiji. Hvala ti. Stvarno je, a i ostali nekako, ta ekipa Munje, prosto ima neki drugi duh vremena. Ali dobro, mi smo konkretno mila sila. Moj zadatak je bio prvo da ih se gadim, pa da mi postanu simpatični. Pa da mi postanu slatki. A kakav je tvoj lični odnos prema ovoj modernoj muzici? Sergej zove autotune, ajde tako da zovemo. Pa ja ne delim isto mišljenje. Ja slušam tu muziku. Pogotovo sam slušala kad sam bila srednja škola. Mislim, sve što se tad... Šta ćeš jedno, odrasla si na tome? Odrasla sam na tome i uživala u tome. I maštala da igram u nekom takvom spotu, ali kao da nije nikako. Primetim i baš ti je lepo i divno legla ova uloga. Bravo, Miona, bravo. Ona je bila prvi izbor. Znači, mi smo sedeli u kafani Gladni Vuk u Zemunu, najbolja krilca i najbolja rebarca. Reklama, ko radi ovo? Ko radi ove stvari? Znači, ne, odlična kafana, ozbiljno. Uglavnom, tu smo sedeli Anđelić, Andrić, ja. I onda je bio taj prvi sastanak. I kao, ko šta da igra? I Anđelić je rekao, Miona Marković. I ja sam rekao, wow. Rašer, ko to beše? I ja sam je odmah zvao telefonom, sećaš se, pitao je, umeš da tverkuješ? Prvo sam je pitao, umeš da pevaš? Umeš da pevaš, tako je. Ali dobro, to svi umeš da pevaš. On se pitao, umeš da tverkuješ? On je rekla, da. Nisam. Ne, ali rekla je... Javnost je upoznata sa Mioninim specifičnim veštinama, ako mogu da kažem, na šipci. Jeste, jeste. Rekla je... Ne, tako je, to mi je rekla. Rekla mi je da kida, zakiva i bili smo u fuzonu, javit ćemo ti se. Dobila si nešto, ne smemo ti kažemo šta. Tako da je ono odmah bila to, što nije bilo tlapnje da li će neko drugi igrati to ili ne. I konačno, a zapravo ono što je bilo na početku ovog filma i što je bilo za prvi, možda i najtopliji aplauz, jeste jedan mali natpis za Glogija.
U eri zaboravljanja i kratkog pamćenja postoje stvari, postoje ljudi koje je nemoguće zaboraviti. Sergej, molim tebe, nešto lepo o Glogiju ili starim munjama sa Glogijem, kao mali doprinos sećanju na legendu. Pa kako mogu da sad pričam, da vam kažem nešto lepo o Glogiju? Nemamo toliko vremena. Moment kad je Raša rekao, kad je već film bio gotov, naravno, Glogija je stalno prisutan i postoji ta scena, da ne spojlemo, i sve vreme je tu. I onda je Raša prerekao, mislio sam da nema najemne špice, nego samo da krene za Glogija i ćao. Ja rekao, to je to, šta drugo? Tako da video sam, oba Glogovčeva sina su igrala u filmu, i Gavrilo i Miloš. I Gavrilo je čak i bio i na... Miloš nisam vidio, Gavrilo je bio na žurci. U jednom trenutku se popao i digao me. On me digao na... A to je on bio? To je bio Gavrilo. Da, evo, naši gledalci upravo mogu da vide taj snimak. Nije valjda da imaš to. Ubacit ćemo, imam. Da. Tako da je bilo... Ma kako, to je sve premotivno. Mislim, Glog je s nama, nema tu priče. Miona, završit ćemo intervju sa tobom. Možeš li javno sada obećati širokoj publici koliko god u narednim nedeljama i mesecima, verovatno i godinama, bude skočila popularnost tvoje mile sile, ja lično gledam nekoliko puta dnevno, čak i deca vole, dakle, da nećeš, Miona, glumačku karijeru zapostaviti zbog primamljive, možda čak i unosnije autotune karijere, please. Neću. Ali obećaj da ćeš sa sobijem da napraviš cijel album i napraviš koncert. To može. Ja se zezam to, Mila Sila nastavlja karijeru, ali vidjet ću, još nisam dobila nijednu ponu. Kao svoj alter ego. Možda, ne, ja nisam bila uopšte dobra u tom studiju. Ja sam katastrofa pevala. Ti si fenomen. Ali to, mašine, to sve, naučila sam. Vidio se i koreografija, nemoj da si toliko humble, molim. Hvala vam puno, dami i gospodom. Šta to je bilo to? Dobra domaća komedija, konačno je u bioskopima. Trk na smešno. Munja opet. Miona Marković, Sergej Trifunović, hvala vam puno. Hvala, Mili. Hvala, Mile.